Nastavljamo, poštovani gledalci, sa našim današnjim programom. Kao što sam i rekao, 66. dani Berbe Grožje u Vršcu Biće održani od 12. do 15. septembra. Organizatori su i za ovu godinu spremili veoma bogat program, a više detalja o celom programu saznaćemo od Jasne Živković iz Turističke organizacije Grada Vršca. Želim vam dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu i hvala što učestvujete zajedno sa nama da promovišemo i pozivamo sve gledaoce emisije Panorama Pančevo da nam dođu u vršac u te dane. Tako je, bit će svečano i spektakularno i ove godine, pa hajde, moram na početku da vas pitam da li je, da li je sve spremno za, za ovo godišnje groždje, ali predpostavljam da su neke posljednje pripreme već, ovaj, da se završ, završavaju. Tačno. Tako je, spremni smo i e, čekamo čekamo da manifestacija počne. Imamo veliki broj najavljenih nam gostiju iz susedne Rumunije, ali i iz cele naše zemlje i iz regiona. Zaista mislim da će 66. dani Berbe Grožđe oboriti sve rekorde. Verujem da će tako i biti. Pa hajde da krenemo sada sa programom. Znači, da kažem tako, ovogodišnji Gorđebal počinje u četvrtak, je li tako, to kao najavom ovaj veliko, velike manifestacije. Tako je, već tradicionalno počinjem ove godine, to 12. septembar u četvrtak, sa manifestacijom koju smo nazvali, odnosno događaj taj, smo nazvali u susred Grožđembalu. Mm uh -huh. I mi tada idemo na Vršački breg kod Vidikovca, dobijamo Kompletan program koji najavljuje Grožđembal. Za sve e, posetioce pripremili smo besplatno pečenje kobasica i vino, a tu je i program uz našeg vinka Lozića i tamburaš. Tako je, e, bit će to zaista, verujem da će biti veoma lep događaj. E, petak, otvaranje izložbe Grožđe, voće i vino, to će biti u holu Gradske uprave e, grada Vršca, je li tako? Jedna spektakularna tako izložba, e, svakako koju vredi pogledati, ali naravno koja je lepa i za slikanje. Tako je, ali samo da kažem da prije toga, kada savršimo događaj u susret grožđem balu na Bregu, mi se spuštamo do hotela Vila Breg, gde biramo vinsku lepoticu. Uh -huh a e, uveče na glavnoj bini u gradu u centru grada e, sviraju nam lokalni mladi bendovi se tako afirmišu i zabavljaju publiku. Onda u subotu od 13 časova u holu gradske kuće tradicionalno otvaramo izložbu grožđa, voća i vina i svi će imati priliku posetioci da uđu u hol gradske kuće i da posete ovu izložbu gde uvek se napravi i jedna lepa i dekorativna postavka za fotografisanje. Mm -hmm. I iskustvo je pokazalo da gosti vršca puno šeruju sa te izložbe lepe fotografije. Nakon toga ceremonija svečanog otvaranja je u petak ove godine pada u petak 13. septembra od 21 sat gradonačelnica kada vršca gospođe Dragana Mitrović predaje ključeve i e, zvanično Vinku Loziću koji u te dane vikenda preuzima da vodi grad Vršac uz obećanje da će vratiti ključ grada u nedelju kada zatvorimo manifestaciju. Nakon e, dodele i ceremonije svečanog otvaranja i dodele ključa ide bogat vatromet i onda će nam pevati, koncert će imati Nemanja Nikolić. Mm -hmm to je petak. Tako je, program za subotu. Na neki način posvetili ste ovaj prepodnevni program, posvetili ste deci. Jel tako? Ovaj, tako. Biće veoma bogat, bogat deči program gde će se u ostalom i predstavljati talentovana vršačka deca. Jeste. U e, subotu, u prije podnevnim, već od 10 časova kreće deči maskembal. Vlada veliko interesovanje od strane roditelja i dece za ovaj događaj. I on je već toliko postao popularan da zaista traje i do dva sata popodne. To nam isto govori neke prošlogodišnja iskustva, mi smo ove godine i uveli još nekoliko kategorija dodatnih, baš zbog tog velikog interesovanja. Tako da pozivam evo i i gledaoce vaše emisije ukoliko imaju dečicu da dođu do Vršca i da se prijave, može i na licu mesta mm -hmm. da se prijave za deči masken. Al posle toga na bini će se predstaviti i e, svi plesni klubovi iz grada Vršca. To su takođe deca od tri godine pa do 15-16 godina koji su članovi plesnih klubova i baletskih škola. Imamo čak i predstavljanje baletske škole Dimitrija Parlić iz Pančeva. Tako da na vaš, naše veliko zadovoljstvo subota dnevni program posvećen je najmlađima. Tako je, od 19 sati i 30 minuta ceremonija prijema kandidata u Banacki vinski red Sveti Teodor. To će sve biti na glavnoj bini. Yes. To je jedna, da kažete, jedna takva ceremonija koju ovaj, vredi vidjeti, koja je to veoma, veoma zanimljiva. Pa evo ukratko, samo da vam nekako probam da vam dočaram, vitezovi vina u svojim vinskim odorama imaju svoj defile i svake godine primaju po jednog novog člana, u banatski vinski red. Mm -hmm. e, posle toga, naravno, tradicionalni e, koncerti. i ove godine moram da pohvalim, potrudili ste se kada su u pitanju ovaj, izvođači, koncert Nataše Bekvalac, i Vlado Georgijev će biti takođe u na sceni. U subotu jeste. Prvo će nam pevati Vlado Georgijev, uh -huh. a nakon njega koncert će držati i Nataša Bekvalac. Uh -huh. Pretpostavljam da ste u kontaktu sa, sa vršćanima. Šta oni kažu? Kako komentarišu ovogodišnji izbor pevača? Veoma su pozitivni. Pozitivni komentari. Biralo se da bude za svakoga po nešto. Što se tiče Nataše Bekvalac, vlada onako, wow, euforija među mladima. A ovaj, među onako malo, da kažem, starijima, Lepa Brena je za nedelju onako broj jedan i zaista spektakl. Očekujemo veliki spektakl. Tako je. Kada pričamo o, o nedelji, počinje dešavanje, tačno počinje velikom povorkom, već tradicionalnom povorkom, je li tako? Da, za post... nedelju imamo dve atrakcije, uh -huh. a to je karnevalska povorka u 12 sati, a nakon karnevalske povorke grožđe iz aviona to je onako veoma atraktivan program i sve goste očekuje avion pilotske akademije koji će letiti iznad grada Vršca. To su simbolični padobrani, svaki je sa grozdom i nosi po jednu nagradu za onoga srećnog dobitnika koji uhvati padobran. Tako je, Grožđeval ne može da prođe bez tradicionalnih tamburaša, tako da će i oni da se predstave na, na, glavnoj, na glavnoj sceni pre zatvaranja manifestacije, posle zatvaranja sledi, ovaj, da Veliki kažem... Veliki spektakl je, i koncert Lepe breme, yes. uh -huh, uh -huh. jasno. Svakako potrudili ste, kao što sam i rekao ove godine, da stvarno osmislite sjajan program. E, kako je to sve izgledalo? Kada ste krenuli sa pripremom ovaj, Grožđevala? Pa mi čim završimo jedan grožđem, ali već krećemo sa razgovorima, pregovorima i pripremama za naredni. Manifestacija mm -hmm. je veoma zahtevna, e, s obzirom na to i da je najveća u regionu i da je popularna i u zemlji i u inostranstvu. Očekujemo veliki broj i stranih turista, pored naših domaćih, e, zato što već imamo najave da su nam svi smešteni kapaciteti u gradu mm -hmm popunjeni, dolazili su ljudi u turističku organizaciju da rezervišu u odnosu na to kada je berba, da rezervišu avionske karte i tako da znamo da zaista vlada da će grad biti prepun kako domaćih, tako i stranih turista. Radimo promocije svake godine u Temišvaru i odatle nam dolazi i najveći broj turista imamo konferenciju za novinare njihove u Temišvaru i onda oni najave i izvođače i kompletno program na njihovim medijima. Naravno, rumunski žitelji ove godine e, su pokazali veoma veliko interesovanje za lepu brenu. Tako je. E, prema nekim procenama, eto kada je u pitanju prošlogodišnji grožnjebal, posjetilo je više od 200.000 ljudi, pa e, pretpostavljam da će ovaj rekord da, da bude oboren ove godine. <laughs> očekujemo tako jedno, zaista vlada veliko interesovanje, da očekujemo i da oborimo sve rekorde sa ovom manifestacijom tako je ja, vredno, to je dokaz da dobro i vredno radite, jeste i e, nagrada turistički cvet, tačnije Dani Berbe Grožja, proglašeni su zvanično za najbolju manifestaciju Srbije za 2023. godinu, to po izboru turističke organizacije Srbije. Pretpostavljam da ste ponosni na, na tu nagradu i da... E, pa nastavljate u istom tempu i verujem da će biti još ovakvi priznanja. Jedno tako e veoma dragocena, prestižna nagrada za turističku organizaciju kao organizatora Dana Berbe Grožđa zaista nas obavezuje da svake godine budemo sve bolji i bolji. Tako je, za sam kraj nama ostaje još jednom da pozovimo sve naše gledalce da znači, od 12. do 15. septembra obavezno posete Vršac i Dani Berbegrošć. Ne propustite priliku da dođete u Vršac. Moram da napomenem jedinstven put vina koji radimo u dane berbe grožđa, a to je u subotu i u nedelju. Karte se mogu kupiti u turističkoj organizaciji Vršac. Krenut ćete na jedno nezaboravno putovanje do vinskog sela Gudurica sa našim turističkim vodičima i doživeti zaista jednu lepu vinsku priču i tradiciju. Što nema, ne, nemate priliku svakodnevno tako je, pretpostavljena da su vrata turističke organizacije otvorena za sve ovaj, turiste koji žele možda nešto da pitaju, da se posavetuju, jel tako, tu ste uvek da, da posavetuju? Naravno, tu smo otvoreni smo i e, mailom i naš sajt i sve stranice na društvenom mrežu, fejz, društvenim mrežama Facebook, Instagram, za sva pitanja trudimo se da u što kraćem roku odgovorimo našim posetioci. Tako je. Hvala vam. Ja sam na izvajnom vremenu i svakako vidjet ćemo se ovog vikenda u vršcu. Fala aí, Fala.